čestitam ti na uspehu sada na osvojenom turniru u Pančevu i naravno na odličnim rezultatima i u prethodnom periodu. Znam da si među najbolji u svojoj generaciji. Ti imaš 12 godina i čuo sam, prošle godine u stvari si imao više finala i to na vrlo jakim turnirima prve kategorije. A čuo sam da si posle od tog trenera da si posle imao i povredu. Možeš da mi kažeš to šta se, kako je to proticalo i šta je to što se posebno poklopilo na ovom turniru u Pančevu? Pa jeste, sredinom jula sam dobio povredu na turniru u Šapcu kad sam igrao finale sa Čopić Pavletom. To si morao i da predaš. Da, to sam predao. I posle toga 4 meseca nisam igrao i krenuo sam postepeno da se vraćam i nadam se da sam sad vratio dobroj formi i igri, intenzivnim treninzima i tako. A turnir je bio dosta jak, dobro, prva kategorija i tako, a izgubio svega 10 gemova, što je ovako kuriozitet stvarno. Samo da pitam i Gorana, tvog trenera, kako ste zadovoljni, kako je Ognjen odigrao taj turnir i uopšte, da li je po planu taj njegov povratak posle povrede? Pa meni lično i nama svima u Teniskoj akademiji Tip Carević je drago da je Ogi uspešno da se vrati posle povrede koja ga je mučila tokom 4 meseca, tako da uopšte nije ni igrao, nego se više lečio. Postepeno smo ga vratili, ali opet očigledno na dobar način, tako da je nekako dobrim treningom u proteklih mesec dana, dva, uspeo da pravu formu uhvati baš u tom Pančevu, da je stvarno dobro odigrao, tako je. Ali to je, da kažem, neki prvi korak u našim planovima, jer težimo nečem i višem od toga. Dolaze najjači turniri i naši domaći, jer on bi trebao da igra najjače domaće turnire do 12 godina, tako je. Neki međunarodni turniri i tako dalje. Znači i do 12 i do 14. Do 12 godina i polako da se navikava na 14 godina, što mu sledi sledeće godine i nadalje. A na domaćem planu koje turnire ćeš igrati u sledećem, recimo letnjoj sezoni? Pa igraću najveće do 12, 14 i eto neki. E sad, reci mi, što se tiče organizacije tvojih treninga, da li imaš ovde u Akademiji Tip Carević, da li su to individualni treninzi, grupni i tako? Pa uglavnom su individualni, nekad bude i koji grupni i sparinzi, nekad. Jel treniraš svaki dan? Pa vikendom ne baš. Mogu Goran i vas da dopunite? Da, trenira skoro svaki dan, sem onih dana kada po planu ima odmor da se opusti, rehabilitu i tako dalje, tako je. Prilagođavamo sve nekim ciljevima koje postavimo u datom momentu. Ja bih još napomenuo da njegov trener Nemanja Plavšić, pošto praktično Nemanja Plavšić i ja zajednički trenutno se menjamo u radu sa Ogijem, a pošto Nemanja Plavšić je negde u svetu sa Jorovićkom, pa da ga pozdravimo i da ga ne zaboravimo da je i on Ogijev trener, on Ogijev dugo. A i on Boga mi uspešno radi sa Ivanom i sa Ogijem. Upravo tako, pa gledamo da se dogovaramo, da nadopunjujemo. I u tim planovima. Tako je, tako je. Ja sa Ogijem radim od skora, recimo protekla 2 meseca možda, je li tako? A Nemanja mnogo duže radi s njim, tako da ga i on i doveo do nekog nivoa, tako je, a sada se dogovaramo i kombinujemo da sve isplaniramo da sve bude kako treba. Tako inače stvari u akademiji funkcionišu, jer puno je igrača, puno je posla, ali puno je i trenera, pa mi svi zajednički gledamo da sve to lepo isplaniramo, da svako dobije šta mu treba. Ognjene, snimao sam sada i tvoj trening i vidim da ti u kretanju ništa ne nedostaje i rezultati pokazuju. Kako je organizovana tvoja kondicija i da li imaš kondicije na treninge? Pa sa trenerima uglavnom se dogovaramo o kondiciji. Nemaš posebno? Nemam posebno baš sad, ali imam dogovor sa klubom i s trenerima da krenem. Sad ću vam dopitati Goran. Mi kao i svakom drugom detetu pravimo i fitness program koji je prilagođen njegovim individualnim potrebama. Pošto je Ogi malo u
karakterističnoj poziciji da je iz povrede izašao i tako dalje, i koliko god gledamo da ga što bolje fizički pripremimo za napor i sve što treba, toliko s druge strane brinemo za njegovo zdravlje, da jel nam je to najbitnije. Znači da se iznad dozira, svega, da, tako je, da ne ode opet u neku povredu, jer mnogo bitnije je da je zdrav i da trenira redovno, a mlad je, vreme je pred njim, u svakom momentu to može da se pojača i tako dalje. Tako da kondiciju, njegova kondicija je uplanirana, je isplanirana u okviru teniskih treninga. Tako nekad pre trening, u toku treninga ili posle treninga on ostaje da uradi razne vežbe koje su njemu prilagođene, i mi smo potpuno zadovoljni kako se to razvija. Tako da polako stiče nadimak atomski mrav. Što? Pa, sve stiže. Ne znam zbog čega, ali eto. Dobro. To nek drugi kažu. Nek drugi kažu. Ognjen, reci mi, kad si počeo da treniraš, koliko dugo i ko ti je omiljeni teniser? Pa, počeo sam da treniram sa 4,5 godine u teniskom klubu Classics. Moj omiljeni teniser mi je Roger Federer. Ili ima neki poseban razlog zašto Roger? Pa, jednostavno sviđa mi se njegov način igre i to. A bi voleo jednoručni backhand da igraš? Ne. Ne? Ne. Ali nema veze da... Ali nema veze, da. Može jednoručni backhand sa dve ruke. Da, a najjači adut u igri, da li znaš koji ti je? Pa, uglavnom forehand top spin. To baš. Jel vi imate možda neki svoj odnos? Pa imam, da. Ja mislim da je Ogijev najveći adut njegova kompletnost. Znači, on barata praktično, ajde da ne kažem svim elementima, ali velikom većinom elemenata koja su potrebna da igrač bude kompletan, od načina kretanja, udaranja, kombinatorike, ako pričamo o taktičkom delu. I to je ono što mu omogućava da igra na različite načine. Što za 12-godišnjake nije baš tako često. Upravo tako. Vrlo rano je stekao široko znanje i sad praktično radimo na tome da nauči da što bolje raspolaže tim. Znači kako da što bolje ekonomiše i to umiksa u što bolju celinu, zašto je potrebno malo iskustva i vežbe. Ali idu jaki turniri pa ćeš moći i da primenjuješ sve to. Što se tiče škole, čuo sam neke stvarno lepe stvari, ako možeš i ti da mi kažeš kakav si učenik. Pa, odličan sam đak, imam sve petice, za sada i dalje uspevam i da idem i na školu i na treninge uz pomoć. Redovna škola. Redovna škola, da. Ideš u šesti razred. U šesti razred, vikendom učim uz pomoć roditelja. Omiljeni predmeti koji su ti? Pa, matematika i biologija. Hvala. Gorane, što se tiče škole, ja sam vrlo srećan i zadovoljan što je Ogi, sem što je tako dobar sportista i tako uspešan učenik, što pokazuje da se i može tako i treba tako. Da, on ima 12 godina, šesti razred, to su već i ozbiljne predmeti i program. Tako je, vrlo ozbiljan program imaju u školi, znači mora dosta da se radi da bi bio dobro. Znači, to nije za izgled. Takođe, onda će moći više da učestvuje na turnirima ako i nastavnici imaju veće razumevanje. Upravo tako. U ovoj letnji i prolećni sezoni. Škola nema baš neko veliko razumevanje uopšte, ali... Nažalost, to nije redak slučaj da škole ne poštuju u dovoljnoj meri, da kažem, taj dodatni trud koji mladi sportisti ulažu, jer svoje ekstra vreme troše na naporne vežbe i puno truda tu ulažu, znači ne na šetanje naokolo i ne znam ti šta, nego... Pošalji im linkove sa malih igrača pa će vidjeti na kojim sve turnirima učestvuješ i koje rezultate postoje. Oni praktično rade dupli posao tokom dana, to je vrlo ozbiljan. I posle nadoknađuju ono što... Jest, tako je. Ali mi to u Akademiji Tipsarević veoma poštujemo i usmjeravamo decu da
se posveti toj akademskoj priči, da kažemo. Da, do određene godine je, kad mora da se malo odluči. Tako je, da, tako je, tako je, ali bar do određenog da. Nivoa da se oforme kao celovite osobe. Da, da, za formiranje ličnosti je potrebna i sportska i akademska priča, ali ne možeš ni dobar sportista da budeš ako nisi kompletna ličnost. Da, ja vidim i Ognjen se lepo i izražava i uopšte komunikacija, tako, svaka čast. E, sad posljednje pitanje, što se tiče slobodnog vremena, kako ga provodiš? Pa, uglavnom gledam TV, igram igrice, nekad izlazim napolje s društvom, bajs, košarka, znači, i tako. Znači, standard. Da. Eto, hvala ti i hvala vama, Gorane, i sve znači, najbolje na ovim turnirima koje sad očekuju, mi ćemo pratiti, pa hvala. Eto. Hvala vama, hvala što ste nas posetili. Eto, tu smo. Da pružimo podršku ovim uspešnim i vrednim takmičarima. Hvala.